Rada Manojlović jedna je od najangažovanijih pevačica sa domaće estrade. Gde god da se pojavi, provod je zagarantovan, a sve nas je iznenadila izjavom da već ima spreman duet sa jednim mlađim kolegom. Pa ima već jedan duet sa mlađim kolegom, a svi su mlađi od mene. Sve počekuje ja sa Zmijanacne. Svi su mlađi od mene, sve moje kolege su sad mlađi od mene. Aktualno, da. Popularni su svi mlađi. Pa gotovo. Ja sam rekla, neću kažem kome, ali mogu da ga rodim još malo. Za dve godine sam mogla da ga rodim sad, što se imam dojeti sa njima. Poznato je već da je Rada napravila promjene u svojoj karijeri te odlučila da sarađuje sa svojim najbližnjima. Pa je tako sestru Maju Manojlović angažovala kao menadžerku, a nama je otkrila i šta je navelo na to. Šta me navelo? Da. To se piše s više nula. Pa da, konačno sam pametila. Sestra ti je sada menadžer, jel sad to znači više para u kući? Ja, više para u kući, naravno sve, to je sve pare u kući, ne više para, da, sve su pare u kući, tako da je Bog dao pameti, pa da je tako bilo i od početka. S obzirom na to da smo je sreli pre samog nastupa, zanimalo nas je da li često menja repertoar. Dobre stvari ne treba menjati, samo menjaš loše, znači ono što je loše to sam promenila, to je bilo sve. Repertoar je jedino što me drži u životu i što ja nikad ne menjam i to se svi čude i uglavnom kažu šta ti pevaš, ne možemo da verujemo, ali kod mene postoji nijedna pesma u repertoaru koja je snimljena posle 2005. Rada nam se požalila da ne ume da nađe pesmu, već pesma pronađe nju. Ja ne umem da se javim kome treba, tako da ja toko jurim pesmu, godine me jurim, ali ona mene nađe na kraju, stigne me i Saša Lazić je mene zvao, kao neko sjajno sunce me obasjao posle 4 godine i tako se isto sećam da je bilo i za svadbu, ja sam bila u nekom downu sa motivacijom, inspiracijom, pesmama, željama i onda se pojavio Sale nijotkuda. Kao i sada. Pošto je poznato da je ona veoma aktivna na društvenim mrežama, a pogotovo na Twitteru, zanimalo nas je kako se bori sa negativnim komentarima. Pa nerviraju me jako i mnogo me nervira što ne mogu da ih obrišem. To je mana Ilone Mašče. Molim vas, to me jako nervira zato što mrzim da dam tako nekim osobama privilegiju čovječa da budu na mom zidu, na mom profilu. Ja ih blokiram, ali ne ostaje za neke druge, mogu da ih vide, to mi se ne sviđa. Kako mnoge njene koleginice u posljednje vrijeme organizuju spektakularne koncerte, Rada nam je otkrila i na čiji koncert će sigurno doći. Rada, stignemo. Samo sam pisala Draganu kao crveno slovo. Dragana Mirković, to mora da se ide. Kad je ona beše? 29. decembar, ali ovo ostalo, naravno sve imaju moju ogromnu podršku, da čekam. Ako budem bila slobodna, ako one budu pravile u subotu, jer ja moram da gledam u svoju kuću i u svoj dinar, ako ne budu pravile u subotu, ja ću doći. A da li ona ima u planu da iznenadi svoju publiku nekim koncertom? Mi možemo da planiramo, Bog da se smeje, Šaban Šaulić je napravio prvi solistički koncert u 60. i kojoj godini? Posle 40-50 godina karijere, izvini Jelena, svi su ovdje, oni su tamo. Kakav je ovo plan i program, molim da sam koncepcija, mi se ništa ne sviđa. Neću ovakvu najavu. Tako da mene to, neću ovakvu najavu, neću u pozu. Mene to nešto nije mi u glavi, ne opterećuje mene. Ne kažem da ne bi bilo lepo, ali o tome će govoriti moje pesme. Umjesto mene, kada se one budu nakupile dovoljno da mogu da odradim 2 sata samo svojih pesama, onda da. Rada često ističe da joj je mlađa sestra Marija najveća podrška. A nama je otkrila i koliko se njihovi karakteri zapravo razlikuju. Ona mi je sve, i čistačica, i kuvarica, i vešeraj, i budilnik. Kako kuva? Ma, kikida. Maja sve zna da radi, majke, i mnogo mi je žal što nisam ranije uključila ovaj posao, toliko zna da pregovara sa gazdama, toliko se svađa, mislim nije svađa, nego... Poštrija je malo. Toliko zna da istera, majke mi, za kapare, za pare, ona je sve ono što nisam ja. Znači, ja sam umjetnička duša, ja samo daj da pevam, a ovamo, miševi kolo vode, razumeš, kad mačke nema. Ti bi džabe pevala. A zato je tu došla, ja bi džabe pevala. E, to sam ja, a moja sestra je broj, bankar, ekonomista.